Evo igram, ajde. Ajde sad se izvini. Šta da se izvinim? Izvini se, pošto si bezobrazan. Imamo 2 rukavice, ljudi, ajmo da ga pokidamo. Vama je... Ljubomorni, pa ja razumem, volim i dan danas, šta da radim? Mislim, ja kriva što me voli čovek. Ovo ne može stoji. Joj, majku ti jebe. Majo. A ko ti rekao da upališ live tako odvaljeno od života? Anja, ne možemo da rešimo ovo, srećo. Ko ima 2 rukavice? Ko je dobio rukavice, recite mi? Firme, ko je dobio rukavice da napravimo karambol ovde? Ko? Ko je dobio rukavice? Šmekeru, firmo. Ko ti rekao da upališ takav live, sunce ti jebom? Kakav laj? 1800 ljudi, idemo jako. Idemo jako. Ljudi, jel? Sandra, ate. Majo, jel tebe prati 1800 ljudi? Dobro. Jel te prati? 1900 trenutno. Slušaj ovako. Nabijem na kurac i tebe i 1900 ljudi. Što si ljubomoran? Nisam ljubomoran, nego zato što, evo vidiš ovo, evo vidiš kakav je život. Ljudi, nemojte da mu zamerite, on je mrtav razvoj. Da me struže, ajmo ljudi da razvalimo mačketinu jako za ovo nevaspitano ponašanje. Sutra će da se izvini. Zato što je pija, nemojte da mu zamerite, čovjek razvalje, ne znam gde se nalazi. Ideš na mute. Ljudi, idemo da ga razvalimo za ovaj bezobrazluk. Ajmo sad svi zajedno. Pa će da se nauči pameti. Ajmo svi zajedno, ljudi. Ko ima rukavicu, neka baci na otvaranju spida. Bravo, ekipo, bravo. Idemo da razvalimo mačketinu. I ekipu I ja tvoje. Ti ne možeš. Aha. Ko ima rukavicu, neka baci, sad ću vam reći kad. A nisu ljudi krivi, ja neću da vređim, ja sam gospođa. Lovno jedno. Ja nisam. To je ljubomora što sam ga emotivno... Ti mene emotivno. Još jedno. Popi malo, nisi mnogo. Ljudi, bacite rukavicu. Bacite rukavicu ko ima. Ajmo rukavicu, ljudi moji. Ajmo ljudi, rukavicu. Veruj mi. Imamo puta 3, treba nam nešto jako da rešimo bačketu. Lovno jedno. Sve uništila si mi život. Evo je rukavica. Ljudi, puta 5. Ajmo jako nešto. Ajmo da ga rešimo. Ljudi, puta 5. Da nam ne propadne rukavica. Idemo, Nevena. Idemo jako. Idemo. Ani Šmeker. Idemo firme. Idemo Jovana Cvijanović. Idemo Sandra. Idemo Belimire. Idemo ekipo. Anja, Ani Šmeker, idemo Amra, idemo ljudi, idemo jako. Evo je još jedna rukavica. Ajmo ljudi puta 5, isto ovako jako. Ajmo firme, institucije. Imamo rukavicu, treba nam nešto jako. Bravo ekipo. Nevena. Ajmo ljudi, puta 5. Ajmo sad svi zajedno. Svi zajedno. 2000 kunice bacila. Srce za sve ove ljude. Jovan Cvijanović, kako se koji priča sa Jovanom. Imamo ljudi puta 5, imamo, ajmo nešto jako. Amra, hvala. Postavi zlopov Jovano Cvijanović, Majo. Imamo rukavicu, ljudi puta 5, treba nam nešto veliko. Ajmo pijanog mačora da otkinemo. Govno jedno i ti pijanog. Govno jedno kako si kvarna, kako. Traje rukavica, predatore firmo. Ajmo jako ljudi nešto da mačora ovde zakucamo pijankove. Govno. Vidi rezultat. Govno jedno govno. Srce za sve ove ljude. Pitate Jovana šta je mačor, ništa. Tebe i Jovano, slušaj me sad vamo, dobro me slušaj, tebe. Slušam ljudi, bravo ljudi. Anis, Jovana, Anja, Belimire, Sandra, Amra, Maki, Predator, bravo ljudi. Slušaj Maju, dobro. Baulja mi čarlijam, drogirani pijam gas. To.
Srce za sve ove ljude. Bravo, 2000 ljudi. Tapkamo, šerujemo live svi zajedno. Ko je dobio rukavicu? Slušaj ovako, dobro sad. Slušaj da ti kažem. Tih 2000 ljudi što ti... Nemoj da diraš ljude, ideš na mute. Nisi fair, ja tvoje ljude ne diram. I ako si pija, nisam ti ja kriva. Ljudi, rezultat je 2-1. Igramo na 5 dobijenih. Hajmo da razvalimo mačor. Majo. Tih 2000 ljudi što tebe podržavaju. Naravno, mene ljudi vole, zato što sam iskrena, brate, ja nikog ne diram. Jesam ja tvoje ljude dirala? Jesam ti dirala ljude? To što si pijan, sutra ćeš da se kaješ što si tako ponašaš. Jebem te u dupe. 40 godina imaš, maki! 40 godina si sprcao. 40 godina si sprcao u guzicu i dalje se nisi opometio mrta pijano. Jedno i ti što me podržavaju, ti si odlično sladi tamo čestitke u realitiju. Ja ti kažem sad iskreno, brate, ja ne snimam ništa što je namešteno, nikada. Ovo je sve, ovo je prirodno. Dobro, Janjuše, ponaši se normalno, šta ti je, brate? Moj da mi se obraćaš, koliko je rezultat, recimo? Koliki je rezultat? 2-1 za mene. 3-1. Nije 2-1. 3-1. 2-1 je, jebote. 2-1, jel? Da. Ja ne smijem, ja sam noćas upoznao jednu djevojku i to je Anđeo. Ja ne smijem tebe da zovem, jer ti si nešto što me napravilo. Amerikana! Amerikana! Gde si firmo? 17 ruže ljudi, Amerikana, pozdrav, veliki respekt. Evo reci Amerikani, neka duva. Marš tamo, nevaspitani Amerikana, firmo, ajmo da ga rešimo. Ajmo firmo da ga rešimo. Amerikana! Maki! Idemo Amerikana, bravo ljudi. Ko ima rukavicu neka baci na otvaranju spida, onda imamo puta 5, idemo jako. Bravo ljudi moji, Maki, kraljica. Slovno jedno i ti Amerikana, eto. Marš tamo, ne diraj moje ljude, džubreno nevaspitani. Amerikana. Bacite rukavicu kad se otvori ovo. I onda Amerikana, idemo ljudi jako svi da ga rešimo. Rukavica! Ajmo rukavice, ljudi. Ljudi, evo je rukavica. Puta 5. Ajmo sad svi jako, puta 5. Ljudi, svi jako. OMC, bravo. Ljudi, puta 5. Amerikana. Ko baci? Ljudi, puta 5 imamo. Ljudi, puta 5. Amerikana, bravo. Bravo, firmo. Ljudi, svi zajedno. Anise, Nevena. Bravo, Nevena. Ljudi, ajmo svi zajedno. Ajmo ja. Kume, reši ovo, molim te, kume. Reši ovo, kume. Hvala! Hvala ti! Jebe me i ovo me i tebi što. Hvala! Srce svi za Anisa, Amerikanu, za sve ljude, Nevenu, bravo ekipo, Makicu, bravo firme, bravo institucije, bravo, rešavajte mačora, nam javuče. Hvala Gocika. Gocika ne zameri Anja, institucijo. Gocika ne zameri pijanje mačor. Viš kako ja fino svojim ljudima, nisi mene vaspitala ko ti. Andi Šmeker je kod tebe, jeli? Naravno. Slušaj ovako, sad ću ti reći nešto iskreno. Ani se Šmeker. Nemoj da vređaš moje ljude. Sad ću ti ja reći. Ja ti kažem, posveđat ćemo se bez veze. Ja tvoje ljude ne diram, evo, ko tebe podržava, ko podržava ovo ponašanje ovako, nevaspitano iz čista mira. Evo ljudi, sad vidite zašto sam imala problem s tim dok smo bili u vezi. Kada me volao najviše na svetu, volim i dan danas. Majo, slušaj ovo, jebem i tebe i Anisa Šmekera. Hvala, baš si me uvredio. Jebem i tebe i Anisa Šmekera. A ljudi, ne zamerite pijanje koletva. Evo koliko je sujetan i ljubomoran. Eto zbog čega smo imali problem u vezi. Nego Anis Šmeker... Anis, ajmo da ga rešimo, firmo, Anis je institucijom. Jebot Anis ste, jebot. Evo ja ti kažem jebot Anis. Evo ja ti kažem jebot Anis. Alisa. Najlepši si pijan, vikrice, moja lepotice. Jaško bi da mafija, Jaško bi da Čarlija, na od alkohola ubija gas.
Jebote, Ani Šmeker. Da. Iako letva. Ani se boli tu u firmu, idemo rokamo jako. Jebote Anis, Majo. To si ljubomora, nemoj da diraš moje ljude. Zato što je to jazavac jedan iz koga... Ja ti kako, ali Janjuše, nemoj da vređaš moje ljude, ne razumiješ šta ti je, što si tako ne vas... Jebote Anis. I tebe, ti tvoji. Koji moj? Koji te podržavaju i tako ne vas pita. Jebote, Majo Anis te jebote. Hvala ti. Jesi bezobrazan, ćeš tako da se svađamo ti i ja. Neću. Aj sad izvini. Aj izvini mi se sad ili ideš napolje. Mršu piču, mater, nema da mi dirkaš mozak. Ko zna ti kaže sad? Pijanduro, ljubomorna, Nema da mi pijanduro. dirkaš mozak. Ani se dobio si rukavicu rukamo jako. 3, 2, 3, 1. Evo ja ti kažem sad, slušaj ovo. Majo, slušaj ovo. Taj Anis. Ja ti kažem, ideš na mute. Pošto je bezobrazan, ljudi ne možemo ovako. Jako je bezobrazan, vređa, pijanje, ljubomoran, ja sam njegova najveća životna ljubav i on ne može da izdrži kad Majo, nekome... vrati me ovde. Vrati me, Majo. Majo, vrati me ovde. Kada te vratim u život? Majo, Gde? vrati me ovde kad ti kažem. Gde da te vratim? Tu me, stavi me tu da ja i ti možemo pričati. Slušaj ovako, taj Anis Šmeker. Janjuše, upusti se, što si ljubomoran? Što pustim? Sad ću ti ja reći jednu stvar. Taj Anis... Ljudi, nemojte da Ani se firma rokamo jako, institucijom. Jebote Anis. Evo ja ti kažem, bio je kod mene i on baca... Prenc! Ljudi ruže do spida, svi Ja zajedno. ti kažem, taj Anis što baca protiv mene, jebote Anis. Amerikana! Jebote i Amerikana. Evo ja ti kažem. Ide na mute. Ljudi, ne zamerite. 13 ruže i ljudi, i slušaj, bacamo Anise rukavicu na spidu. Pijenje ko letva. Janjuš pijan ko letva, idemo do pobede, da mu ne bude dobro. Ljudi, ko ima rukavicu, Anise? Ljudi, ko ima rukavicu? Ko ima rukavicu, ljudi? 3,8 promila u krvi mačor, pada mu glava. Anise firmu. Ovo je mrtav, ljudi, nemojte samerite, pogledajte čovjeka, sve vam jasno. Napravit ću ja od tebe. Puta 3, ajmo ljudi ja. Alisa! To! Hvala ti! Hvala, Alisa! Hvala! Ljudi, rukavicu koju ima. Hvala. Mrš doma jedno i ti i taj jazavac tam. Ljudi, ko ima rukavicu? Ko ima rukavicu? Anis Šmeker! To! Hvala ti! Lisa! Maki! I Maki. Magice! O, Kec! Hvala ljudi svima! Jovana, Lisa! U što volim da pobeđujem. Hvala firme moje, hvala ljudi, svima divni ste. Evo vidite zapravo, sada kada smo van realite, koliko sam u suštini ja normalna osoba, razumete, ali sam imala posla sa ovakvima i budili su meni ono najgore. Ujebem li ti mamicu ja u piču? Jebem ti mamicu, ti si sa ovakvim imala posla, jel? Znaš koliko si ti bolesna? Hoće da ti kažem. Znaš koliko si ti bolesna? Rafaele, ako me razumeš... Ne izgovori ime giftera, on ne može da izgovori. Rafaele, ovo što si sad vidio, ovu budalo ovde... Janjuše, pozdravljate Maja iz Švedske. Reci Maji iz Švedske da mi ga puši. Reci Maji iz Švedske da ga duva. Sram te bilo đubre, jedno nevaspitano. Ne mora da me bude sram, reci Maji iz Švedske. Majo, pozovi ga jednom sa skrivenog broja, idi tamo Reci malo. Maji iz Švedske da ću je sresti kad tad, jebaću joj mamicu. Majo,
Slušaj, zvala me se skriveno broje iz Švedske. Evo Maja iz Švedske kaže ti si institucija. Ajla, Reci Maji iz Švedske da ću jebat mami. Majče, šta da mu kaže, majče? Idemo svi, kako mu šeramo, lajci. Mamicu ja, Maji iz Švedske. Reci Maji iz Švedske. Zapratite svi Anisa Šmekera, firmo. Anisa Ajmo, firmo. Šmekera. Reci Anisa Šmekeru isto da ga... Evo Maja iz Švedske kaže, Anise! Jebote, Anis i ono hoće da ga stavi u tebe. Janjuše, nemoj da si... Evo Maja iz Švedske kaže, hoćeš da se izmirite ko ljudi. Reci Maji iz Švedske da ga duva i on Janis. Baš si, svaka čast, baš si onako pokazao svoje pravo lice, bravo. Ali ja sam pokazao što 102 govneta Anis i Maja iz Švedske. Jovana Cvijanović, institucijo. Reci Jovani Svijanović, to što je bilo, to je to. Bravo, ljudi, koliki je rezultat? 3-1. Ljudi, koliki je rezultat? Ček da vidimo. 3-1, Majo, 3-1. Anis je dobio ruka... Nije. Koliki je Majo, rezultat? kreni, Majo. Stršljen! 3-1, ajde. Hvala! Jebote. Hvala ti puno! Stani sekund. Hvala ti, Stršljen! Hvala puno! Aj, tako. Ajmo ljudi zajedno sad svi. Hvala, svi follow Stršljen. Hvala, Jani Šveker, bravo. Svi taki istršeni. Koliki je rezultat, nek mi napiše Deja, Kjara, pošto ovdje sad što piču jako ste kvarni. Govno jedno. Majo, Tapkamo ljudi, šeramo, svi zajedno. Deja, napiši rezultat. Stršljen, hvala ti. Ko je dobio rukavicu, ljudi? Ajla. Ko je dobio? Ljudi, ko je dobio rukavicu? Hvala, Stršljen. Ko je dobio rukavicu, baca na... Gde su ljudi ovdje da mi pišu? jebote ljudi. Majo. Mi se baci rukavicu na početku spita, 17 ruža. Ajmo, tapkamo šerem, ajde. Hoće, baš si se pokazao. Čekić. Ljudi, 17 ruža, ajmo brzo. Okej, najbolje ti jazalici tvoju. Kad bacimo rukavicu, Soko, ljubite brat Soko. kad bacimo rukavicu, onda idemo jako nešto, ne ruže. Sad ruže. Ispunimo spit. Amerikana. Ani se baci kad završimo ovo, baci rukavicu, reći ću ti ja kad se otvori spit. Tu si, Ani se. Još jedna ruža ko nije bacio. Ko nije bacio? Ko nije bacio još jedna, bravo. Bravo. 17, ne može, ne mogu da vjerujem ovo, da nisam ispunio. Ispunio sam. Jedva sam ispunio govno jedno sa... Rukavica, Ani se. I sad idemo nešto veliko kad se baci rukavica, čekajte. Govno jedno, kakav si ti govno. Ljudi, puta 5. Sad nam treba nešto veliko. Ljudi, sad. Jel može neko? Ljudi, puta 5. Ne ruže, bre. Taj što ti je poslao je taj. Ljudi, puta... Ani Šmeker, hvala! Hvala puno! Hvala, firmo! Ani Šmeker. Majče! To Maji Švedske! Bravo! Nevena! Ljudi, imamo puta 3, 15 sekundi. Ajmo svi zajedno. Ajmo jako, imamo još 10 sekundi. Ajmo da zakucamo sad. 8 sekundi. Ani Šmeker, jel? Maja iz Švedske, firma. Firma. Hvala ljudi puno. Vidite rezultat. Slikajte ovo. Ajla, hvala ti. Majo. Hvala, Ajla. Majo. Ajla bih. Hvala puno. Ljudi, bacamo jake stvari na puta 3 i na rukavici. Tada mi je bit, onda se sve duplira.
Može Deja da napiše koji je rezultat? Četiri, jedan. Sa ovom ili... Idemo. Janjuše, živni malo. Polako, ili se dovedi u red, nešto uradi sa sobom. Nisi dobro, firmo. Lisa! Hvala ti. Dovedi se u red, Janjuše. Zaspo čovjek, pijan, baulja i čarlija. Majo. Kakav je osjećaj kad te pobeđujem ovako? A? Lisa! Srce za sve ove ljude, bravo ekipo. Za Anisa, za Maju Švedske, za Stršljana, za Kjaru, za Lisu, za sve, Ajlu, bravo Makice, bravo svi. Ma baš me briga da li me vređi, on pokazuje nek me vređi do sutra bolimo. Pazite se snajpa. Avdo. Majku, jebem i tebi i ti tvojim jazavcima tamo. Te boli, Anise, dobio si rukavicu i Ajla je dobila. Bravo ekipo. Bravo ljudi, koji je rezultat? 5-1. Hoćeš još jednu da te uništimo ili nećeš? Maja, ajde izađi. Izađi mala, izađi bar na čas, hoću da te vidim. Ajde još jednu da ga oderamo.